Zašto imitiraš Kiju za tim povraćanjem? To je ona radila u zadruzi. Sešću dole. Hoće prvo mesto. Sešću dole. Hoće prvo mesto, verovatno. Kako, Lunavo, pitanje je bilo za tebe? Ne mogu dušiti stvarno na ovakva pitanja, a meni je katastrofa, stvarno. Mislim, objasnila je lepo vezano za ovo pitanje, stvarno je bilo loše, ja sam video da se ne osjeća dobro. Ja ne znam kako ljudi, okej, ne možeš jednostavno da preko ekrana osjetiš kako se neko osjeća u datom trenutku. Ja tu vidim da nije dobro i video, vidim ovako nekad se ruke tresu. Ljudi, novinari, to ne mogu jednostavno izgleda da razumeju. Ali, verovatno, kad bi malo dublje ušli u celu priču, verovatno bi ona... Treba jednostavno da shvate da Luna ima ovde ozbiljne probleme, ima problem s majkom koji treba da reši, naravno, ima problem... Milion problema ima ovde koje su... Generalno, dosta je i sama kriva za te probleme, ali nije za sve sama kriva, tako da treba da se izbori sa situacijom i tekako je bilo loše i tekako je... Znači, dobro je što je otišla, izašla odavde i na kraju je bilo bolje. Treba da se skloni uvek kad ima malo frku ovde. Što se tiče Gastoza i te priče, eto i to ću da kažem, to apsolutno ja nemam pravo da joj zamerem, niti ću joj zameriti, pošto vidim da se pominje Marko je bio u zadruzi, slične priče, ja joj neću to zameriti, mi tad nismo bili zajedno, mi smo se dogovorili i držali naše rečenice šta bude biće. Dakle, nema potrebe da se poteže ta priča, čak i da je istina, mene to ne interesuje, tako da slobodno, nema potrebe da se aludira više na to i da se priča gde je bila posle spota i šta je radila, mene to ne zanima. Naravno da bi mi malo zasmetalo. Očigledno je da zanima kolege novinare. Ok, nego sam pomenut ja. Ja samo iznosim svoj stav vezano za tu priču. Dakle, ako je cilj da se Marko isprovocira, Marko se neće isprovocirati. Naravno da će mu malo zasmetati, ali to će Marko zaboraviti ako se ispostavi da je istina. Ali generalno me ne interesuje zato što nismo bili zajedno tad i nema nikakva prava da ja i zameram i bilo šta. Dobro, ali s obzirom da imate vi pravo na svoj stav, apsolutno, ne treba da se ljutite, tako zato što i novinari imaju pravo da pitaju sve što žele u odnosu na to što vi radite u zadruzi ili gledaoci koji vas gledaju. Nastavit ćemo dalje, Darko. Nastavit ćemo, da, mnogo pitanja za Lunu Đogani, sada prelazimo na neke druge teme. Luna,